U saradnji sa idejnim tvorcem mini biblioteke, akademikom i piscem za decu Oliverom Jelkić, Savet za obrazovanje gradske opštine Lazarevac realizovao je ovaj projekat u gimnaziji u Lazarevcu. Pored članova saveta i autorke knjige poklonio i narodni poslanik i bivši ministar prosvete Žarko Obradović. Osnovna ideja malih slobodnih biblioteka je da svako može da stavi svoje knjige u jedinstvene kućice i da ponese neke druge bez birokratije dan i noć svakog dana u godini. Biblioteke su onoliko šarolike i raznovrsne kao i njihovi vlasnici. Savet za obrazovanje je u saradnji sa gospođom Oliverom Jelkić, koja je akademik Pariske akademije nauka i umetnosti. Gospođa je pravnica, advokat i borac za prava dece. Učinila nam je, da kažemo tako, jednu čast gde smo zajedno, gde smo napravili jedan, da kažem, divan dogovor na taj način što je gospođa obezbedila ove, da tako kažemo, mini biblioteke. Knjige smo obezbedili zajedno sa više strana i na ovaj, da kažemo, simboličan način poklanjamo, krećemo od gimnazije. Ovih akcija će se još nastaviti na teritoriji gradske opštine Lazarevac. U još nekoliko škola ćemo podeliti iste ove biblioteke i to je jedan pokazatelj da Savet za obrazovanje u saradnji sa gospođom Jelkić je napravio stvarno po mišljenju jednu, da kažem, kvalitetnu akciju. Ovu akciju, što je nama svakako čast, je podržao i narodni poslanik i bivši ministar za obrazovanje, gospodin Žarko Obradović, što je svakako jedna za nas velika stvar i to je pokazatelj da ti ljudi koji su, da tako kažem, eminentni u svojim profesijama daju podršku našoj opštini, daju podršku našem Savetu za obrazovanje za ono što je, po mom mišljenju, najbitnije za razvoj svake opštine, a mi na osnovu ovoga pokazujemo da stvarno smatramo da obrazovanje treba da bude na prvom mestu. Predsednik Saveta za obrazovanje gradske opštine Lazarevac Marko Mijušković je ovom prilikom najavio i realizaciju projekta koji ima za cilj da Lazarevac dobije naučni centar po uzoru na Petnicu. Sve svoje snage smo već usmerili ka tom cilju, početne, da kažem tako, relacije i početne korake smo napravili ka tom cilju. To je stvarno jedna velika stvar koja bi za Lazarevac bila veoma značajna. To je nešto što bi moglo doprinese tome da veliki broj mladih ljudi, ne samo iz Lazarevca nego i iz cijele Srbije, dođe u Lazarevac, da se bavi naukom i da kroz neke određene modifikovane oblike javno-privatnog partnerstva i biznis inkubatore ostvarimo mogućnost da ti mladi ljudi ostanu u Lazarevcu. Ono što mogu sa zadovoljstvom da istaknem jeste da je Savet za obrazovanje gradske opštine Lazarevac u prethodne 4 godine uz podršku svakako rukovodstva gradske opštine učinio velike stvari za obrazovanje. Pre svega tu mislim da ono što smo se izborili, što nam je statutom grada oduzeto, to je pravo na davanje stipendija, mi smo, da tako kažem, zaobišli te pravne norme i našli mogućnost da kroz studentske nagrade studente svake godine nagradimo za njihove uspehe. Najbolji studenti su bili nagrađivani i baš kroz te stvari gdje sam ja kao predsjednik Saveta za obrazovanje učestvovao, došao sam na ideju da je neophodno da obzirom imamo stvarno jedan izuzetan mladi kadar u Lazarevcu, izuzetne ljude, studente koji su stvarno sa najvišim ocenama na Beogradskom univerzitetu i drugim univerzitetima kako kod nas, tako i u inostranstvu, i da je na osnovu toga neophodno otvoriti jedan naučni centar koji bi bio pravi pokazatelj da Lazarevac ide u jednom pravom svetu. Kako je rekla Olivera Olja Jelkić, projekat malih slobodnih biblioteka je započet pre 5 godina i zaživeo je širom Srbije. Ja sam se trudila da veći broj kućica ide u sela koja imaju 4-godišnju osnovnu školu. Toj deci knjiga više znači jer im je manje dostupna. Ovakvi projekti postoje u svetu. Mislim da je ovo prvi ili je jedini u Srbiji koji je opstao, obzirom da su na desetine i desetine kućica žive, dešava se i da neku kućicu deca pokvare, polome, ofarbaju, prefarbaju, ali tu su nastavnici koji, ako su shvatili suštinu, oni sledećeg dana organizuju decu, kućica se popravi i ponovo se donesu i stave se knjige. Ona radi na principu da se postavlja u otvorenom ili nekom poluotvorenom prostoru, da su knjige potpuno slobodne unutra, svako može da otvori vratanca i da uzme knjigu koja mu se dopada. Kada je pročita, trebalo bi da je vrati. Ne mora da je vrati, može da donese drugu, može da donese druge, 2, 3, 5. Svi imamo kod kuće knjiga koje nam se sviđaju i voleli bismo da ih pročita još neko. Znači, to je suština. Suština je da kada ja biblioteku poklonim deci, kažem, ovo sad nije moja biblioteka, ako vam se nešto desi, nemojte zvati mene, to je sad vaša, vi pazite na nju. Ako
se nešto dogodi, popravite. Ako nema knjiga, donesite. Potrudite se da knjigu koju ste uzeli da vratite. Znači, deca ovde stiču i druga znanja i druge veštine, ne samo čitanje. Osnovni cilj jeste približavanje knjige deci. Pogotovo onoj deci koja nemaju ovako lepu biblioteku kakvu ima gimnazija u Lazarevcu. Ali ima dosta sela koja imaju ili skromne ili nikakve biblioteke. I njima ovakve kućice zaista znače. I ja sam srećna kada im tako nešto poklonim. Solidarnost, društvena odgovornost i poštenje. Pa upravo tako uče nekoliko novih veština. Znači, odnos prema stvarima, odnos prema knjizi, odnos prema drugovima. Bivši ministar obrazovanja i trenutno narodni poslanik Žarko Obradović izrazio je zadovoljstvo što je deo projekta koji deci otvara vrata znanja i daje im mogućnost da nešto pročitaju. Učimo se da je internet i ova tehnološka sredstva da su jedini način prenošenja znanja i ljudi očekuju da pritiskom na jedno dugme mogu saznati sve. Nesu ti u vrednost knjige, napisanih reči i značenja tih reči koji su u knjizi, jer nije Branko Miković uzalud rekao ubi me prejaka reč. Mislim da je ova mala biblioteka prilika da deca ponovo, kako bi rekao, shvate značaj knjige i značaj reči koje su napisane i da razmisle onome što tu piše. Možda nam je korona sada malo pomogla da drugačije presložimo svoje slobodno vreme i da pročitamo nešto. Mislim da je postojanje biblioteke u svakoj školi ne samo neophodno, nego obogatiti fond knjiga i dati mogućnost deci da što više čitaju. Prvo pitanje koje sam danas uputio koleginici koja radi u ovom divnom prostoru je bila šta se najviše čita. I sad naravno, deca čitaju po pravilu samo školsku onu literaturu i to obavezno. A idealno bi bilo u budućnosti da se čitaju i one lepe knjige koje nisu deo školske biblioteke, a također su bitne za njihovo odrastanje i njihovo znanje. I svaka ovakva akcija je sjajna stvar, zato što produbljuje smisao znanja i, kako ste vi rekli, solidarnosti, odnosa prema knjizi, i mislim da je to jedna divna stvar koja se dešava u Lazarevcu danas. Po povratku u školske klupe, zahvaljujući ovom projektu, lazarevačke gimnazijalce će na ulazu u biblioteku sačekati mala crvena kućica prepuna knjiga. Knjige najvećih svetskih i srpskih klasika moći će da se pozajme, pročitaju i vrate ili pak zadrže i zamene nekom drugom knjigom. Ova mala biblioteka sada pripada učenicima, ali istovremeno njihova obaveza da bude funkcionalna i puna knjiga.